Uz pomoć kamere koja je postavljena na jednoj od viših lokacija iznad grada, članovi radio kluba Pirot već dve godine iz minuta u minut prate situaciju na terenu. Imamo mogućnost da pratimo dešavanja na Staroj planini, samom gradu, okolina Pirota, to jest što bi se reklo ovako simbolično Pirotskog polja. Tako da bilo šta primetimo i bilo koju, da kažem, anomaliju ili nešto što je vanredno, odmah obaveštavamo i prosleđujemo snimke institucijama. Svrha postavljanja ove kamere je u stvari naše na neki način učešće u tom štabu za vanredne situacije. Mi smo, kao što znate, i deo štaba, gradskog štaba za vanredne situacije. Do sada su reagovali u različitim situacijama, kaže Božić. Pomagali su u potragama za nestalim osobama, uočavali požare, a prve aktivnosti po postavljanju kamere pre dve godine bile su vezane za poplave. Bilo je niz izlivanja ovih manjih rečica i koje su plavile Pirotsko polje, tako da smo alarmirali i štab odreagovao na svoj način. Imali smo i situacije da u slučaju izgubljenih osoba, imali smo prijavu nestalih osoba, tako da smo ovdje iz kluba organizovali. Imali smo čak i u jednoj situaciji dvojica naših najmiljih članova su bili ovdje u samoj prostoriji kluba, pratili preko kamere Pirotsko polje, gdje je bila potencijalna mogućnost da se pronađe izgubljena osoba, a mi na terenu smo pretraživali, preko naših radioveza komunicirali i naravno, evo, kao što rekao, ovi požari, i to je deo naše svakodnevice, eto, proleće, kraj leta, obično to bude, tako da u svakom slučaju alarmiramo nadležne institucije i, kažem, nadam se da smo od koristi. Kameru su nabavili preko projekta kojim su aplicirali na jedan od konkursa koji je raspisala gradska uprava.